Ove teme nije lako pratiti, pogotovo dakle, danas kada su mediji vrlo brzi i kada je pregršt informacija koje vrlo kratko traju i brzo prođu pored nas. Mi pričamo o formatima koji za temu imaju zdravlje, ali pričamo i o televizijskim drugim programima, o životu u Beogradu u ovim nekim letnjim, može se reći, težim vremenima, ali nećemo da ona budu takva. Moj dragi kolega Nemanja Velikić, sa televizije Pink sa nama u studiju. Mislim da je dobrodošao. Hvala, bolje te našao. Meni je zaista uvek veliko zadovoljstvo kada vidim tebe i kada se viđemo, eto, bar jednom godišnje u tvojoj emisiji. Nekako mi je drago kad vidim ovaj studio, kad vidim kolege iza kamere i naravno kada sam tu da gledocima vaše televizije, naše televizije, kažem nekoliko važnih reči kada je zdravlje u pitanju. Da, zaista nekako tvoje ime kada ljudi u novinarskom svetu pomenu, vezuješ se za taj zdravstveni aspekt. Koliko je bilo teško možda kada si kretao sa takvim idejama da isprovedeš u delo, da najdeš na razumevanje ljudi sa kojim radiš? Pa bilo je izuzetno teško s jedne strane, a sa druge i lako. Zašto teško, zašto lako? Bilo je teško zato što nekako uvek kada se kaže zdravlje, nekako se uvek ima, pa ha, dobro, to se podrazumeva i to su neke šalala lagane teme i to nije za ozbiljne novinare, to nije za nekog ko želi da bude ime u svetu novinarstva. Međutim, ja sam nekako, hvala ti na tome što si tako to primetila i iznela, se trudio da pokažem suprotno, da je zdravlje veoma važno, da su problemi koji su ne samo nama vezani, već i za sistem zdravstva generalno u Srbiji i tekako važni, jer nema ničeg važnijeg od zdravlja. To znamo, nažalost, tek kada se razbolimo pa shvatimo da je to najveće bogatstvo, a ne avioni, kamioni i tako dalje, novac. I nekako sam, eto, godinama već unazad, da kažemo, muško ime i jedino u ovom svetu novinarstva kada je zdravlje u pitanju. Sve nekako krenulo, pa na izgled slučajno, ako smem da kažem, zato što je bilo odabrati koju temu moram da obrađujem i tako nekako zdravstvo krenulo. Ono je jedan deo mog obrazovanja, pa je nekako to bio logičan sled okolnosti i nekako sam od uvek zaista želeo, ja lično, da spojim novinarstvo i zdravlje u jednu formu i evo to sam uspeo već treću punu godinu za redom radeći emisiju Infoklinika na televiziji Pink 3. Da, divno. Tvoje kolege, ajde kažemo koleginice, pošto ti kažeš jedino muško ime. Pa jedin sam muškarac u sektoru, tako da. Ali u sektoru tvojom, ali generalno, dakle, i na drugim televizijama nekako to sajde kao nazovi, dakle, više se žene baviti temama, međutim, to apsolutno nije predrasuda potpuna. Predrasuda klasična, da. Šta više, moglo bi se možda čak i drugačije pretpostaviti da su muškarci jači možda za te teme. Emotivni naizgled, ipak je to oblast kada se mora ući i u operacionu salu i gledati otvoren abdomen i kada se mora gledati otvoreni prelom i izaći na, mislim, to je zaista jedna specifična oblast u novinarstvu, kao i crna hronika na kraju krajeva i to ne može da radi svako. Ali tu imamo i žene. Tako je. Tako da, ravnopravno, to smo tražili, molim lepo. Ono što hoću da kažem jeste da zapravo vi svojim delovanjem kao novinari iz tog segmenta novinarstva pokrećete i određene akcije. I negde apelujete na ljude i nije retkost, ajde sad da ne pričamo o svim televizijima, ali da su tvoje kolege pokretale različite priče koje su kasnije imale veoma veliki i široki efekt. I mislim da je važno, ovo je jedan timski rad i prosto i sama znaš da je televizija nešto što ne zavisi samo od nas koji se slikamo i koji smo tu, već mnogo više zaista od ovih dragih ljudi iza kamere. Slobodno ću reći da sa kolegama sa RTS-a i sa politike smo zajedno u jednoj akciji, a to je Podrži život, kada govorimo o transplantaciji. To je jedna veoma važna oblast, međutim, ne toliko, pa da kažemo, prepoznata među stanovnicima Srbije, stanovništvom Srbije. Zašto? Zato što svi imaju nekako taj strah od smrti i kao neću niko da mene dira kada odem na onaj svet i tako dalje. I mislim da smo i koleginica Ana i Daniela i ja uspeli da pokrenemo celu tu priču i da malo probudimo svest. Nažalost, statistika je tu sve lošija i lošija. 2014. godinu smo završili kao poslednja zemlja u Evropi sa donorskim karticama, novim koje smo potpisali, odnosno nismo potpisali, da budem precizniji, što nikako ne valja. Zakon bi tu trebalo da se menja. Nadležni najavljuju također da će biti te neke uslovne donacije uvedene. Šta to znači? Da smo svi donori dok se ne izjasnimo da ne želimo da budemo donori. Što lično mislim da je prvi korak
u svemu. Jer džabe vama milion kartica, ako sutradan kada se nešto desi sa vama, vaša rodina kaže ne, to ne možete da radite. Kako u zemljama drugim? Pre mesec dana sam imao priliku, odlično pitanje, šlagbord, hvala ti na tome, a nismo se dogovarali, sam imao priliku da u okviru British Councila radim priču o osiguranju u zemljama Evropske unije i Srbiji na prostoru Balkana. S tim u vezi posjetio sam Hrvatsku i Sloveniju i uradio tu neku komparativnu analizu. Hrvatska je zemlja koja je zaista za poštovanje kada govorimo u oblasti transplantacije i doniranja organa. Oni su daleko, daleko ispred nas, imaju veliki broj kartica na milion stanovnika. Izuzetno im je dobro razvijena ta mreža institucija transplantacijonih centara gde se vrše te transplantacije i zaista bi trebalo da učimo sa njima. Mi i kao zemlja imamo zaista saradnju sa Jedrom, to je njihova klinika u Zagrebu, gde naši lekari na čelu sa Zlatiborom Lončarom, ministrom zdravlja, rade transplantacije i zaista je to nešto izuzetno dobro i nešto što je za poštovanje. Međutim, opet nedovoljno da bismo tu mogli da kažemo da smo na nekom dobrom mestu. Slovenija je između Hrvatske i Srbije, nisu toliko odmakli u toj celoj priči, ali su deo eurotransplanta, što je jako važno. To je zaista jedan ogroman benefit za sve zemlje koje su u Evropskoj uniji. Da. Tu se jedino kao rešenje negde pojavljuje zapravo ta marketinška kampanja, odnosno PR kampanja i uopšte različiti vidovi informisanja ljudi kako bi promenili... Kroz ljudske primere. Izuzetno je važno da kroz ljudske primere kažemo to ništa nije strašno, da kaže neka statistika da čak 50 života može biti spaseno ukoliko rodbina pristane da se daju organi od preminulog. Nažalost, to je, kažem, sve manje i manje. To je u teoriji 50, da se razumemo. Mnogo je manje. Ako jedan bubreg uzmemo i smanjimo listu čekanja za decu, što je najvažnije koje čekaju bubreg, mi ćemo biti prezadovoljni. Međutim, znamo da se u Srbiji na, recimo, jedan bubreg čeka i po 10 godina, što je vreme... Da. Pretpostavljam da nas malo i vera sprečava u tome, odnosno nekako što verovanja, što religija. Pa mislim da su to predrasude pre nego verovanja i meni je drago što se i crkva uključila u promociju cele ove priče oko transplantacije. To je veoma važno, dakle da i tu ne postoje tabuj, da i tu ne postoji nikakvo ograničenje. I mislim da moramo mnogo više zajedno raditi na podizanju svesti stanovništva o ovoj temi. Da. I o mnogim drugim kada je zdravlje u pitanju, ali već kada smo se dotakli ove teme. Jesmo li, a čini se da nismo, savesni po pitanju svog zdravlja, bar kada je prevencija u pitanju, tu mislim da jako slabo stoji. Ne, mi nismo uopšte savesni kada je zdravlje u pitanju. Ali smo veliki hipohondri, što je onako apsurd. Da. Zdravstveni karton Srba je pun i loš. I jako loš, to ću da naglasim. Svaki drugi stanovnik preko 50. godine ima neko kardiovaskularno oboljenje. Svaki treći ima metabolički sindrom, to je onaj šlauf oko stomaka, nikako da ga skinemo. A znamo da je metabolički sindrom uzročnik dijabetesa, povišenog krvnog pritiska, ateroskleroze. Dakle, to su sve rizikofaktore koji kasnije daju neke druge oboljenja. I ono što je važno, nekako ljudi, uzmite se u pamet, počnete da brinete o svom zdravlju. Sama si rekla da je preventiva loša, izuzetno je loša preventiva. Idemo kod lekara tek kada nas nešto zaboli, a to zna da bude tako kasno često. Naprimjer, kada je dijabetes u pitanju, to je epidemija čitava dijabetesa u Srbiji. To je bolest koja ne boli, ali koja traži negu, koja traži i koja mnogo košta zapravo zdravstveni sistem. Odakle ta epidemija? Šta kažu tvoja saznanja? Loša ishrana, loš način života, stres, neodlazak na preventivne preglede, zanemarivanje nekih kliničkih simptoma, pa nije mi ništa, boli me glava visokog pritiska vazduha, vruće mi je, toplo mi je, imao sam naporan dan i tako dalje. Sve to na kraju dođe na naplatu, ceh se plaća, nažalost, skupo tada kada su već posljedice tu i kada ih ne možemo tako lako otkloniti. Koje su teme, odnosno pitanja, najgledanije u okviru emisije koju radiš? Šta ti se čini da gledalce najviše interesuje? Ja moram da pohvalim sve gledalce Infoklinike, zaista, zato što su toliko vredni, toliko su marljivi i pišu redovno. I nekako kada to sve vidim, onda kažem, pa dobro, nije baš sve tako crno. Ima ljudi koji brinu o svom zdravlju, tako je. Pa to su mahom teme kada se već nešto desi. Interesuje ih je gde mogu da se obrate. Veliko je interesovanje za naše goste. Žele se na njima da stupe u kontakt, da se posavetuju da li je televizija odgovorna za to ili ne, ili su oni zaista
poverovali tom lekaru kog su vidjeli, što je za mene veliki plus i za te lekare, znači da zaista one prave dovodimo u emisiju i od njih tražimo savete i prosto, eto, to su ta neka pitanja i učestvuju. Ono što je meni posebno drago jeste da je sve više ljudi koji se javljaju sa pitanjima za svoja prava u sistemu zdravstva Srbije. Nekako svi očekujemo da ta medicinska sestra bude najljubaznija kada odemo i da svako nama mora da zakaže specijalistički pregled u roku od sutra ili za juče, što je, mislim, nemoguće zaista. Ni u mnogo boljim sistemima gde se mnogo više para izdvaja za zdravstveni sistem, nije tako. I vi ne možete, na primjer, u nekoj Americi ili Švajcarskoj ili Nemačkoj doći kod lekara specijaliste o trošku države kada vi želite i kada vi smatrate da vama treba da se uradi ultrazvuk stomaka. To nikako. Dakle, kod nas, nažalost, i dalje to važi kao aha, idem ja u kliniku, a znamo da do klinike kao tercijalnog nivoa zdravstvene zaštite, dakle najvišeg nivoa. Treba da se stigne. Treba da se stigne i da vam kažem, nisu svi slučajevi za te lekare. Dakle, nešto se rešava na primaru, u domovima zdravlja, nešto u sekundarnim bolnicama. Tako da, to mislim da moramo da shvatimo i da mi imamo prava da mi plaćamo dosta od naših primanja za osiguranje zdravstveno, ali takođe imamo i obaveze. A jedna od obaveza je da idemo na redovne preglede, da se ne bismo razbolili. Jer bolestan čovek mnogo košta. Najpre sebe, a onda ceo sistem zdravstva, poslodavca. Znamo da je veliko odbijanje za bolovanja. Dakle, i sami sebe tako u neku ruku lišavamo nekih stvari. Kako reaguješ i šta kažeš kada ti kažu kolegi i prijatelji da spadaš u onu staru školu novinarstva, govora jezika? Hvala ti, pa reagujem. Evo i izražavanja, mislim, zaista. Neću sad da delim komplimente u emisiji, ja to baš i ne volim, ali kako reaguješ ti? Pa meni je drago, evo sad sam me malo postidela i drago mi je što si to primetila i nekako je po meni to važno. Važno mi je da svi mi koji smo ispred kamere zadovoljavamo bar neke, hajmo da kažemo, elementarne uslove besedništva, retorike, kulture, govora. Nažalost, danas smo svedoci da i na nekim velikim medijima imamo ljude koji, pa da kažemo, ni bazično, pa ne, sada sam zastao, mislim o tim stvarima, neću da komentarišem uopšte. I ima zaista svetlih primjera, naravno, ima sve više i to mi je jako žao onih koji su zalutali, koji su možda bili pre za neki drugi fakultet, za neko drugo obrazovanje, zanimanje. Ovo je posao za koji je fakultet neophodan, ali je talenat tu veoma važan. I kad neko to zna da prepozna, to je dobro. A kada neko ne zna da prepozna, a odabere ovaj posao, to nije dobro. Zaista i nekako sve mi je teže da to prihvatim, ali ali vodiš svoju priču i gledaš da ti bude što bolje, možeš nekako... I svoje mlađe kolege... Kvalitet ipak, mislim, nađe svoj put. Jesam siguran u to. Jesam siguran u to da kvalitet uvek nađe put, što bi rekla jedna moja koleginica, ljudi, voda i kvalitet uvek nađe put. I ja želim da verujem da je to tako. Vi ste jedan od svetlijih zaista primjera kada je medijska scena u Srbiji u pitanju. I vidim da dosta položete na kulturi govora, vaša televizija posebno, vaši spikeri centralnih informativnih emisija, ti naravno. Ali ovo zaista nije sada, ja tebi volim da ti meni sebe, jako se dugo poznajemo i znaš da je to moje mišljenje. Da. Često u emisiji za Beograd nekako pokušavamo da ljudima damo odgovore na neka pitanja koja nisu svakidašnja. Kao, na primjer, sada neki mladi ljudi koji će u drugom upisnom roku da upišu fakultet, možda će da krenu putem medicine, pa će poželiti da se bave novinarstvom. Pa ja sam taj. Ja sam od ti. A onda će okolina da kaže šta će tebi novinarstvo, tu nije siguran lebac, kako se to kaže popularno. E sada, dakle, kako pratiti svoje srce i šta bi ti njima rekao, kako je izgledao tvoj put odluke da kreneš za srcem? Pa moje srce je mene dovelo do ovde. I skoro sam baš u jednom intervju za jedan časopis imao pitanje razum ili emocije. Mislim da to ne možemo da odvajamo. Ali da su emocije važne. Zašto? Ukoliko se vi emotivno ne ispunite i ukoliko sebe ne zadovoljite na neki način, to nezadovoljstvo kasnije rađa neke frustracije. Te frustracije rađaju neke sociopatske, da kažemo, oblike ponašanja, pa onda trpi i kolektiv, porodica, a najviše vi lično. Tako da
i ako pogrešite, grešite sa srcem. Da, da. I možete da se vratite. Nikad nije kasno za novi početak. Nikad nije kasno za novi početak. Ja sam odabrao svoje zanimanje veoma rano i ne kajem se. Ja sam sa 17 godina prvi put stao ispred kamere. Otišao sam put medicine, probao sam, vidio sam da mi to nije nešto što može da me ispuni. Upisao fakultet, završio novinarstvo, spojio te dve ljubavi. I dve misije ostvaruješ. I dve misije. I ovo jeste jedna humana misija. I jeste misija da vi možete nekome da pomognete. Da ljudi u vama vide nekog kojim je potencijalni spasilac za neke njihove probleme koje imaju. I ovakve priče, ovakve razgovori, ovakve emisije i emisije poput moje, mislim da služe narodu, što je jako važno, što je zapravo... Svrha. Što je svrha one stare škole novinarstva, da smo mi tu u službi naroda, a ne u službi samopromocije. Tako je. Hvala ti mnogo na ovom divnom i pre svega čini mi se edukativnom razgovoru. Hvala tebi što prepoznaješ važnost ovih tema. Hvala ti u ime svih kolega koji se bave medicinom i hvala ti, naravno, u svoje lično ime. Ti se hvaljam što se viđemo.